Pa najpre da kažem da je građevinska sezona u punom jeku, iako je već kraj septembra, da smo zadovoljni građevinskom sezonom koja je već polako prolazi, odnosno bila ove godine, ali da ima još dosta posla i do samog kraja građevinske sezone. Dakle, sada smo u ulici Vojvode Mišića, kao što vidite, radovi se odvijaju uz saobraćaj, to malo otežava radove. Do sada se menjala vodovodna mreža, promenjeno je negde oko 900 metara azbestnih cevi, vrednost negde oko 8 miliona dinara, ali tek će ovde da budu veliki radovi i bit će izmena saobraćaja, čak će u jednom trenutku biti i obustavljen saobraćaj, s obzirom da se rekonstruiše kolovoz od semafora u Srpskih Vladara pa sve do vodovoda u dužini negde oko 700 metara, negde oko 5000 metara kvadratnih novog asfalta, ali menjaće se i samo tlo, dakle i podloga, tako da će u jednom trenutku biti zaustavljen saobraćaj, ovaj asfalt se ruši, negde oko 3500 kvadrata trotoara, kao što vidite i trotoari se uređuju, i tamo kod raskrsnice između Srpskih Vladara i Vojvode Mišića, kod baš početka parka za tvrđavu se pravi kružni tok. Tako da su ovo veoma važni radovi za grad Pirot, za sam centar grada, za saobraćajnicu koja vodi i ka centru, ali i ka shopping centru i Lidlu i ka mostu Gazela. Molim ljude za strpljenje. Rekao sam da je negde oko 45 miliona dinara za samu infrastrukturu, plus negde 8 miliona dinara što je uložio vodovod i ja očekujem da radovi u potpunosti budu gotovi negde do polovine novembra. Dakle, od trenutka kad se skloni vodovod i kada krenu radovi na trotoaru, odnosno na kolovozu, trotoar se radi paralelno, negde 40 dana je potrebno izvođaču da potpuno ove radove koje sam sad opisao uz gradnju kružnog toka, kao što sam već rekao, završi.